Glavni urednik Informera Dragan J. Vučićević ocenjuje da je u pitanju namera da se u Srbiji vrati marionetska vlast i da za to Soroš ne želi novac. Soroš je protočni bojler preko koga neki mračni centri moći sa zapada, protoč kroz njega, ubacuju pare tamo i finansiraju one koji treba da izazovu haos u Srbiji. Imali ste prošle nedelje ekspoze, odnosno izbor vlade Srbije, gde je premijer Vučić sam rekao u parlamentu da je u žutu patku upumpano 3 miliona evra. Ovaj spisak ovde dokazuje da Soroš, čovek koji stoji iza obojenih revolucija na istoku Evrope, čovek koji ne krije da je odgovoran delom za rat u Ukrajini, za rat u Libiji, za ovaj haos koji se dešava u Makedoniji, taj čovek finansira fakultete, finansira pravosuđe, odnosno udruženja sudija i tužilaca u Srbiji. I na taj način, naravno, kontroliše najvažnije sfere društva u Srbiji. To je nešto što svi građani Srbije moraju da znaju i da vide koga sve Soroš finansira. Među onima koji su dobili novac su pojedini mediji kao što su Vreme, Danas, kao i NUNS i Fond B92, ali i Udruženja sudija i tužilaca, pojedine humanitarne fondacije kao i neki fakulteti. Ovo što smo mi danas objavili nismo otkrili mi. Nismo mi to negde saznali ili nam neko rekao. Ovo su mailovi i zvanična komunikacija Soroševe fondacije u Americi koju su hakeri uspeli da skinu izvade iz njihovih kompjutera. Velika je afera i velika je panika u Americi, šta će se sve otkriti. Novac iz donacije usmerene ka organizacijama i pojedincima koji se otvoreno zalažu za destabilizaciju vlasti u Srbiji, konstatuje Vučićević. Ovde je neko namerio da Srbiju, da u Srbiji vrati marionetsku vlast i za to ne žali pare. Pazite, samo još ovu činjenicu ne iznesem. Dakle, od 391 miliona 940 146 dinara, koliko je uplaćeno od 2014. Više od 350 miliona, dakle više od dve trećine, više od tri četvrtine novca, je uplaćeno posle promene vlasti 2012. Posle dolaska Aleksandra Vučića na vlast. Kako je to moguće? Zašto je to tako? Kako odjednom u vreme Borisa Tadića je ukupno bilo nekih, ne znam koliko, 50-ak miliona ili 60 miliona, sad odjednom 350 miliona? Glavni urednik Informera zaključuje da je tih 392 miliona dinara samo od Soroša, ali da postoje i drugi finansijeri obojenih revolucija i nemira poput Rockefellera i drugih američkih fondova.